Joe Biden je u nekoliko država objavio vanrednu situaciju. Moskva je bila spremna da pruži pomoć Teksasu, Oklahomi i Luizijani, koje je u februaru zahvatio hladan talas, ali su SAD to odbile, rekao je generalni ruski konzul u SAD u Houstonu Aleksandar Zaharov. Rukovodeći se humanitarnim razlozima, pitali smo vlasti najpogođenijih država Teksasa, Oklahome i Luizijane da li planiraju da se obraćaju za pomoć inostranim državama, naglasivši da u slučaju da je ruska strana dobije zvanični zahtev spremna da ga operativno prouči, rekao je diplomata. Po njegovim rečima, Amerikanci su odgovorili da im dodatni resursi nisu potrebni, ali da su veoma zainteresovani da prouče rusko iskustvo u izgradnji infrastrukture adaptirane za niske temperature. Talas neobično hladnog i snežnog vremena zahvatio je deo SAD u februaru i odneo najmanje 58 života. Najteže je bio pogođen Teksas. Predsjednik SAD Joe Biden poslao je pomoć Teksasu u obliku sredstava prve pomoći, uključujući hranu, vodu, 60 generatora i odeću. Predsjednik je u nekoliko država objavio vanrednu situaciju.